Ovo je moj gost. Dakle, kada govorimo i kada znamo da je ovo najpopularnija... Meni je zadovoljstvo. Predstava koja traje 20 godina, to je zaista nešto posebno. Kakva su vaše iskustva? Rekli ste mi da ste vi u ovoj predstavi neke 4 godine. Ja sam samo... Da odamo čast ekipi koja radi toliko dugo na jednom projektu. Koliko se sama predstava promeni od početka do današnjih dana, s obzirom da se izmenio i veliki broj glumaca i mnogo je vremena prošlo? Ne, glumci se nisu mnogo menjali. Ja, apsolutno, i napravila predstavu koja traje dosta dugo. Narod ne može da ih razjurite posle na kraju. Dobro, to pretpostavljam da je dobar osjećaj. Veoma. Naročito aplauz kad dođe zavesa, pa zavesa, pa zavesa, pa zavesa. Pa dobro, to je ono zbog čega... Pa to je apsolutno... Ne može. Mnogo je velik. Ne. Ja ne znam oni da li su putovali pre mene, ali mi nijedan put. Igramo je otprilike 2 puta mesečno, pred prepunom salom, i evo traje 4. godinu, neki gledaju po 2 put, 3 put. Znam čoveka koji je gledao 5 puta. Neka se samo nastavi tako. Hvala vam mnogo što ste došli kod nas. Želimo da funkcioniše kao takav, puno ljudi, puno problema i tako da. I onda smo nas dvoje odlučili da nastavimo sami, to ste ispod duo. Ja se sad vraćam to inicijalno ideji da... Ste vi značajan deo muzičke scene iz tog perioda. E, kako će ovo da zvuči? Slično, drugačije, na koji način drugačije? Pa s obzirom da sam ja pevao mnoštvo pesma. Prijetno.